Od izdalek, kroz čitav život, u čovjeku se taloži neko znanje, neko iskustvo, neki doživljaji, neka sjećanja na nešto pročitano, viđeno, na mnogo toga što čovjek doživi svoj život, pogotovo ako malo duže živi kao ja. I onda iz toga se izvuku neki momenti koji budu šlagvort da bi se napisao ovakav roman kao što sam napisao. O ovom romanu profesor Vasić će malo više govoriti, ali ja bih ovo htio da napomenem. Ovaj roman ima neku svoju osnovu u realnosti, mada je previše mašte umeto u sve to. Naime, radi se o tome da je taj nastavni lik Agilario Rota zaista živeo i da sam ja o njemu... Pod tim imenom, da. U Južnoj Americi. U Južnoj Americi, da. I da sam ja tu, odnosno sličnu priču, čuo od svoje bake davno. Još kad sam bio mlad čovjek. I onda sam naravno na temelju toga ja krenuo da nadogradim svoje viđenje čitave te njegove avanture i na osnovu toga napisao je to što sam napisao.